trebamo biti. Znači, ovo, ja sam Krešimir, ovo je Kasper, on je Zen, mi smo ovaj tri frenda koja volimo prirodu. Kako ste vi sinkronizirani? Kako to da vas ne sruši? Znači, a od malih nogu kak je kod nas, tak smo krenuli učit s njim, šetat, trčat. Znači, žena je bila na konju na početku, pa smo mi po Dotrščini trčali. On je, kak sam ja staze pokazivao, tak je on na njega pratio je mene. I nakon par tak puta ovaj, s njom odlučili smo, ovaj, odlučio sam ja, ajde, rekao da vidim jel može on i bez jahača, znači, i tu smo krenuli i stvarno, evo, prati, jako pazi na mene, ja pazim na njega.